Dobroveče i dobrodošli u Gradsku biblioteku na manifestaciju 10. Antićevih dana, koji su ove godine počeli 13. marta i trajaće do petka 17. marta. Nizom kulturnih sadržaja posvećenih Miroslavu Antiću i njegovom stvaralaštvu, ovom manifestacijom čuva se od zaborava lik i delo jednog od najvećih srpskih pesnika. Mnogi kažu da su Antićevi dani upravo doprineli da Mika Antić postane naš najpopularniji pesnik. Među najznačajnijim ličnostima koje su inicirale da se ova manifestacija pokrene su nekadašnji predsednik Skupštine grada Novog Sada, gospodin Zoran Vučević, Raša Popov i ovde prisutni dr. Draško Ređep, koga najljubaznije pozdravljam. U ime domaćina Gradske biblioteke u Novom Sadu pozdravljam sve učesnike i organizatore programa, a vama, poštovana publiko, želim prijatno večer. Reč predajem teatrologu Miroslavu Radonjiću, koji će dati uvodnu reč. Hvala. Pre 80 i više godina riđi irski cinik i uz Oscara Wilda, bez ikakve sumnje, jedan od najznačajnijih engleskih dramskih pisaca zamalo minulog veka, George Bernard Shaw zapisao je za pamćenje: budite do poslednjeg daha pustolov duha i postaćete kadri da preskočite svoju senku zauvek. Uostalom, kako drugačije do vaskolikom pustolovnošću duha razumeti i protumačiti rešenost Miroslava Antića da u jednom trenutku smogne snage, preskoči vlastitu senku svoje poezije i odluči se da piše drame. I to do poslednjeg daha, kao u danas već kultnom filmu Žan-Lika Godara. Kao i sve velike ljubavi, ponesene i kratkočase, nekoliko godina tek od 1958. do 1962. godine, Antićevo usputno bavljenje dramom proizašlo je i proizilazilo iz njegove slutim celoveke zatravljenosti pozorištem. Otuda interesovanje za teatar i nije bilo samo prolazni incident. Otkrivši pesmu u sebi za čitav život, zabavljenje njome kao sudbinom, upravo u vreme kada je poput svojih Čeperkovića prvi put uljem zalizao kosu, pa se i samom sebi učinio nekako ozbiljnim i sličnim, odraslim ljudima, otkrio je Antić ljubav prema poeziji. Sa 16 je u mladosti objavio prvu pesmu, sa 18 štampao prvu zbirku i postao tehnički šef Narodnog pozorišta u Pančevu, sa 22 student slavistike u Beogradu, ali i kreator i animator lutaka u Pančevačkom gradskom amaterskom pozorištu. I bilo čega se potom laćao, i bilo šta da je stvarao, dramatika je postajala i doslovno do kraja ostala njegov usud. Čini se gotovo neverovatnim da u vremenu između 1958. kada najverovatnije nastaju prve Antićeve dramske zabeleške i 1962. kada mu izlazi iz štampe jedino dramsko delo objavljeno za života, on u potpunosti uobličava još 6 tekstova namenjenih sceni i u sve to publikuje 4 zbirke pesama: Psovke nežnosti, Boja reči, Koncert za 1001 bubanj i Raspevanu ravnicu. Takva stvaralačka eruptivnost podseća valjda još jedino na Milana Konjovića. Sudeći opet na osnovu datuma premijernih izvođenja, emitovanja ili izjava samog autora,
Antićeve scenske bajke, drame, radiodrame i komedije napisane su ovim redom: Zvezdana reka, Parastos u belom, Rt dobre nade, Ženidba na oglas, Povečerje i Otužni marš, i sve su, sem Rta dobre nade, kod nas premijerno prikazane ili reprodukovane na radiju od juna 1959. do 1962. Preveden na francuski, Otužni marš je 1963. izveden najpre u prvobitnom obliku, dakle kao radiodrama na zajedničkom programu francuske radiodifuzije, potom kao televizijska adaptacija na prvom kanalu francuske televizije, da bi najzad adaptiran za scenu doživeo premijeru u gradskom pozorištu u Otavi. Parastos u belom, takođe u prevodu na francuski, postavio je Jean Guy januara 1964. u Montrealskom teatru L'Estoc. Na našim prostorima od svih Antićevih dramskih tekstova jedino je Zvezdana reka 22 godine posle praizvedbe emitovana na Radio Novom Sadu, odnosno 2001. dakle, nakon 42 godine izvedena i na sceni Ujvidek i Sinhaza Novosadskog pozorišta, dok je Parastos u belom 52 godine posle premijere, tačnije 14. decembra 2011. prikazan u izvođenju i koprodukciji Srpskog narodnog pozorišta i agencije Strada u novom, da kako drugačijem, rediteljsko-interpretacionom postupku. S obzirom na to doba, kada pod uticajem tek osnovanog sterijnog pozorja raste pojačano interesovanje za savremeni domaći dramski tekst, s današnje distance od 60 godina izgleda sasvim neverovatno da onovremeni teatri i reditelji, sem mudrog Bore Hanauske, ipak nisu imali sluha ili hrabrosti da prihvate dela jednog autora u nastajanju. No, drame, kao i knjige, imaju svoju sudbinu, pisao je pri kraju drugog veka u jednom polustehu Terencijan Maur, rodom iz rimske Mauretanije, što pružala se zapadno od stare Numibije u oblasti današnjeg Maroka. Zapravo, on smatra da u skladu sa shvatanjem čitaoca knjige imaju svoju sudbinu. Evo dokaza tome. Večerašnji koncert dramskog čitanja, tačnije odlomaka iz jedne od njegovih šest drama, nazvali smo Povečerje, jer ne samo što se vreme povečerja bliži, nego i zato što Antić ima dramu toga imena. Drugo, što je ona doživela praizvedbu 20. februara 1961. na sceni Narodnog pozorišta u Somboru, u režiji samog autora, sa početkom potpuno antićevskim, u 16:29, i to kao premijera njegovog nedosanjanog Teatra 61, a u kojoj su, između ostalog, glavne uloge igrali prvaci Srpskog narodnog pozorišta Dobrila Šokica i Ivan Hajtl. Svoju radio premijeru Povečerje je doživelo nepunih mesec dana kasnije, 15. marta 61. u izvođenju ansambla radiodrame Radio Novog Sada u režiji Ištvana Varge. Osim toga, pokazivanju samog Antića, želja mu je bila da napiše i objavi roman Povečerje, koje bi
pored dva dramska teksta, Otužni marš i Povečerje, i pet novela kao zasebnih celina, obuhvatilo i tri manja romana, Mlečni put, Hram nevolje i Dom Vošnjakovih, što znači da bi i Parastos u belom, o kome ćemo večeras nešto opširnije i konkretnije čuti od dramskih naših umetnika, na neki način bio obuhvaćen, jer su dva od četiri učesnika dramske radnje s prezimenom Vošnjak. Prema svedočenju Piščeve, tadašnje supruge, gospođe Smilje Antić, roman je ostao nezavršen i nalazi se delimično u mašinopisu u posedu porodice. No, neshvatanje ondašnjih pozorišnika dovelo je sumnje nema da drame Miroslava Antića ne budu namah usvojene i da se sve do objavljivanja njegovih sabranih dela 1998. godine, čiji je glavni urednik i redaktor bio dr. Daško Ređep, da su ostale potpuno nepročitane i u manuskriptu. Duboko sam uveren da se radilo o kolosalnom nerazumevanju stvaralaštva pisca, koji je bez velikih predznanja umeo da cankoćuto nasluti zbivanja na širokom planu tadašnje evropske, dramske i filmske lektire. Biće da je i u ovom slučaju Antić iskoračio pre drugih. Pritom, ne sme se preboraviti da se reč, taj veliki pokretač i ne baš uvek prijatni sudrug Antićevog pevanja i mišljenja, nadnosila kao kob ili kao radost ne samo nad njegove stihove, nego i nad njegove dramske replike. Izgovarana sa scene, znala je da bude ubojitija, žešća, optužujuća od mnogih rima. Otuda u sačuvanim manuskriptima toliko traganja, izostavljanja, isfinjavanja. Ne želje za praznoslovom efikasnošću, nego težnje za primerenošću gustine dramskog naboja koji je morao da prati logički sled stanja, raspoloženja i scenskih zbivanja u celini. Strah od progoretine, koja je bila i tekako svesna i Isidora Sekulić, nametnuo mu je razmišljanja o štrihu. Štedro je stoga rediteljima ponudio mnoga rešenja i o značaju i značenju reči i govora ostavio u zbirci, hodajući na rukama, jedan od najpromišljenijih zapisa u našoj literaturi. Treba dopustiti mislima da se smire i stalože, da bi vam od svega ostalo tek nekoliko reči. Oljuštenih i čistih, lišenih nepotrebnog. Sve teže se odlučujem na upotrebu govora. Velika je to smelost i opaka je nevolja i beskrajna je slava i čudovišan jad usuditi se kazivati. Govor je opasna umetnost. Kada je opet pozorište u pitanju, može se namah uočiti da su se iz svekolikog Antićevog pesničkog mnogoknjižja superiorno izdvojila tri scenska kazivanja. Plavi čuperak, Garavi sokak i drama u tri čina Parastosu belom, iz koje ćemo večeras čuti jedan deo u tumačenju kvarteta dramskih umetnika pozorišta Šmiranti, pod umetničkim vođstvom Boška Petrova, i to Sonje Isailović kao Kristine Vošnjak, Sanje Popović kao Višnje Bilak, Mladena Vukovića kao Jana Bilaka i Boška Petrova kao Branju
voštaka. Izvolite. Hvala. Vi ste, Jan, još uvek tu. Niste pošli da spakujete stvari. Evo vam ključ od podruma. Uzmite rakiju i čekajte da se vrati Branja. Onda ćemo sve urediti. Pa zar vama čovek mora 10 puta da ponavlja jedno te isto? Ja ću vama, gospođo, nešto reći. Ja jesam prost i znam da nisam za vašu kuću. Vas su ljubili u ruku, a sa mnom se nisu ni rukovali. Vama su skidali šešire na ulici, a mene nisu ni primećivali. Ali hoću da vam kažem, sad kad odlazim iz vaše kuće, hoću da vam kažem da znate da ste vi danas niko i ništa. Vi niste ono što ste nekad bili. Niste više učiteljica koju celo selo poštuje. Imam svoj ponos. Taj ponos je penzionisan. I nisi ništa bolja od tvog muža. A vi ste bolji. U mojoj kući nikad nije smrdilo na buđe, a ovde smrdi. U mojoj kući smo poštovali ljude, a ne ove slike po zidovima. Vi ste jedan nezahvalni gad. I to mi sad vraćate ono što sam vam 9 godina hranila i držala pod svojim krovom. Molim vas, dajte mi ključeve od podruma. Uzmite rakiju i lezite. Kada Branja dođe, objasnit ćemo se. No, nisam se nadala da ću ovako nešto doživeti u svojoj rođenoj kući. Sada si deblja što si ga izvređala. Ma treba ovde već jednom napraviti reda. Ako je tebi sve jedno što nas njih dvojica koriste... Nas koriste! Mama, nemoj, molim te da pričaš ko je šta. Pa mi, šta mi imamo što bi drugi mogli da iskoriste? Ma dosta nam je i to što smo se pomešali sa njima. Taj tvoj muž, šta on uobražava, šta misli? Ko je on ako ustaje noću i odlazi u močvaru? Ti dobro znaš da je on dobar i nesrećan čovek. Mm. A tako se ponašaš, eto, tako mu pakostiš kao da mu, Bože me prosti, zavidiš. Ja njemu zavidim. A zašto da onda ne ostaviš na miru? A šta sam mu to tako strašno učinila? Vičeš, pomeraš stolice dok spava. Eto, namerno lupaš vratima. Kad sam namerno lupala vratima? I danas je lupala. Celo popodne treskaš. A znaš da je mrtav umoran. Eto, opet si se mazala benzinom. A zašto njemu smeta što se i ja mažem benzinom? Svima nam smeta. Cijela kuća zaudara na benzin. Benzin meni dobro čini protiv reume. A ako tebi smrdi, idi u vašu sobu, idi kod svog muža i dežuraj nad njegovom posteljom. I onako već vreme da legnem. Obećala si da ćemo noće zajedno gledati kuda odlazi. Da li si ti, dete, normalno? Pa da samo i sebi kradem sam zbog njega, dosta mi je toga. Baš eto, neću da vrebam kad će ustati i kuda će otići. U redu. Onda ću ti namestiti da legneš. Želiš li sama da se presvučeš ili ja da ti pomognem? Pa tebi smrde moji oblozi od benzina. Meni smrdi sav ovaj naš život, mama. Pa zar ti ne vidiš koliko smo mi nesrećni? Nesrećni smo zato što smo grešni. Zato što ne poštujemo jedni druge. Da niste grešni, već biste mi kupili naočare za kojima kukam 2 godine. Sad još i naočare, jel da? Sada ćemo se još zbog naočara svađati. E pa ja neću da se svađam, izvini, neću da se svađam. O, gospode, sve mogući kazni i zbog tih naočara, pa svaka stara žena ima naočare, samo je njima žao da na mene troše novac. E, već 8. Koliko puta po 8 ovakvih sati? Ja, misliš da je moj život korisnije prošao? Sigurno si korisnije od mog. Prvo sam čekala da odrastem, onda sam čekala da mi se neko nasmeši, sad čekam da odem. A zašto već ne odeš u vašu sobu? Ja neću nikuda da idem. Ne mogu da idem, da budem sama, ne mogu, poludeću cele noći kraj njegovog kreveta. Gospode, svedržitelju nebeski, urazumi svu decu moju i nađi mira u carstvi u svojem. Ajde se ti moli za tvoju dušu, a nas ostavi do đavola. Celog života slušam kako prašina pada na stvari. Ne mogu više, ogluveću od samoće, razumeš li, ogluveću? Zašto se izdireš? Pa kao da sam ja tu nešto kriva. Imaš muža, imaš onog matorog, pa razgovaraj do mile volje. Puna mi je kuća stranog sveta.
A kako si nekada mogla? Nekada smo nas dve satima sedele u ovoj sobi i satima si mi pričala. To je bilo davno, u tvom detinjstvu. E pa to je bilo i sve do pre 16 godina. Pre 16 godina sam te volela više nego išta na svetu. Onda si bila samo moje dete. Bila sam u sedelica. Bila si moje dete, a sad si tuđa i rđava. Nekada si razumela tu priču, danas ništa ne razumeš. A dobro znaš da je ta priča nešto najlepše što sam imala u životu. Druge su devojke odlazile na posela, imale verenike, dobijale pisma. A ja sam celog života sedala u svoju suknju i slušala jednu istu priču. Imala si i ti verenike. Učitelje, oficire. Mama, molim te, sad nije tu, čika, ja nema razloga da se lažemo. Mogla sam se udati samo jednom, kada mi je bilo 16 i nikada više. Koga sam posle toga imala, jeli? Ko je dolazio da me prosi? Imala sam samo tu priču. To je bila i moja mladost i moja sreća i moja pisma, moji verenici. Samo ta priča. A od kada sam se udala, namerno izbegavaš da mi je ponovo pričaš. Samo zato da bih bila sama i nesrećna kao ti. Ja se te priče više i ne sećam. Ko zna kad je to bilo, ej? Davno, nekad. Zaboravila sam i kad sam poslednji put sedela i govorila ti o tome. Rekla si da tu priču nikada nećeš zaboraviti. Ma matora si za lepe priče. A kako pre 16 godina nisam bila matora? Neću da se igram sa tobom, nisam tvoja lutka. I ono manastiru i o šumama, i o tome kako sam se rodila i kakvi su ljudi bili u selu. I čudna mi čuda šume. Otkuda ti znaš šta su šume, pa nikad nisi videla šume. Od kad si prohodala, živim u močvari i ko zna kako zamišljaš sve ono. A zar sam morala da ih vidim pa da znam kako izgledaju? Slušala sam tvoje reči, a kao da sam sanjala. I sad, znaš sad kad zatvorim oči, sve znam. Bile su velike šume i selo između njih. Bila je dolina i kuće kao da su upale među drveće. Sunce se kasno probijalo, a već popodne su senke bile duge i hladne. Pa vidiš da znam šta su šume. Pa znaš. Pa da bome da znaš kad si to čula od mene. Ali nisu šume samo to. O suncu nikada nisi pričala, a ja eto i to znam. Baš sam ti toliko pričala o suncu i senkama kako već popodne postaju duge i hladne. Kazala si da je to bio najlepši kraj na svetu. A ostalo sam sve sama izmislila. I manastir znam. Kad bih otišla tamo, mogla bih vezanih očiju sve da obiđem. Od zvonika do oltara. I ceo ikonostas znam. I boje na svakoj slici i pozlatu na ramovima. Mama, neko je kucao. Kad je kucao? Pa sad dok sam govorila. Ma, to je sigurno ja. Čeka, Jan je dovoljno prost da ne kuca i na mnogo važnijim vratima nego što su tvoje. E pa onda neko iz sela. Jo, daj mi maramu. O Bože, kako ja izgledam. Se nadam da nije još jedna od branjenih glupih šala. Da, napred! Mogao si bar nas u kući da poštediš. Svojih duhovitosti. A, znači razočarani. A šta ste vas ne očekivale? Vidi moju majku u napoleonskoj pozi čeka visoko cenjene goste. Lažeš da sam tako izgledala, odmah sam znala da si ti. E, onda je to zaista velika čast za jednog maltene bludnog sina. A baš mi je žao što sam naišao. Celog života vas dve čekate da vam neko važan i značajan zakuca na vrata ovog smrdljivog doma u močvar i onda kad neko to konačno uradi, ispostavi se da je taj neko ja. E pa, poštovane i propale, drage dame. Prestani da me zoveš draga dama. Ja sam ti majka i ne dozvoljavam da se sa mnom šegačiš. Mislim da nisi imao specijalne razloge da se večeras dovlačiš u maminu sobu. E, žao mi je, ali ja baš mislim obratno. Bože, kako ovde zaudarana. Bivše stoleće, otvori malo i provetri, kad ste poslednji put izvolela udisati čist vazduh. E pa meni je moj vazduh dobar. A kome se ne sviđa, taj ne mora ovamo ni da ulazi. Bez uzrujavanja, molim.
Tražim mnogopoštovanog i visoko cenjenog industrijalca sladoleda gospodina Ljana Bileta. Sišao je u podrum po rakiju. Čekala sam da dođeš pa da odlučimo u troje. Mama mu je ponovo rekla da spakuje stvari i da napusti kuću. Ne može. Ne, večeras nikako ne može. Večeras moramo da mu javimo nešto još neugodnije, a to će verovatno i vas interesovati. Pre nekoliko sati odleteo je Bogu na istinu neko nama vrlo blizak i drag. Još jedna tvoja nova izmišljotina? Pa dok je trebalo da se izmišlja, ja sam izmišljao. Sad je međutim ispalo da život ume da se šali mnogo neukusnije od brane bošnjaka. Uostalom, ako mi ne verujete, ne morate. Evo, ja ću reći da niko nije umro i sve je u redu. Branja, ti znaš da ja imam slabo srce. Bez brige, draga damo, neće te udariti kap. Ti ćeš se možda i obradovati. Da je neko zaista umro, ne bi se ovako cerekao. Poštenije je cerekati se nad mrtvima koji to ne osjećaju, nego nad živima kojima to uvek izlazi na nos. Opominjam te da kao majka imam pravo na objašnjenje te besmislice. U zapovesti, draga damo, Herr Hans. E, ovako. Uostalom, zato sam i došao u ovaj prefinjeni smrad. Popodne, nešto oko 3 sata, on je još uvek hrkao kao svinja. Evo, mogu vam se zakleti u moj obraz, recimo, a? Moj obraz. Dobra, ajde, izvinite za to u moj obraz, ali... Ako to nije još jedna od tvojih nenormalnih šala... Ako postavimo da ovo zaista nije jedna od mojih nenormalnih šala... Onda govori šta je. On se obesio. Gospode, sve moguće, o kome govoriš? U svetoj skitnici. Kako u svetoj skitnici? O gospođinom suprugu. Kada jedan? Životinjom! Spava. Đavola spava, niko više ne spava u ovoj kući. Marš iz ove sobe. Marš! Mama, reci mu da ide, ne mogu više da ga gledam. Branja, objasni to što si malo pre rekao. Objasni Janu. Ne, nije potrebno, sve znam. I to da nećete da me trpite u kući, i to da sam zagadio vaš damast u krevetima, i to da ovde kradem i sve ostalo znam. Spakovao sam se i idem čim probudim sina. Ne, žao mi je, čeka Jana, ali ipak ostaćete. Dogodilo se nešto veće od prokletstva naše mame. Ma lažeš! Laže čim zime! Ako lažem ja, ne laže pismo. Šta ja jem s tim vašim pismom? To je oprošteno pismo vašeg sina. Zašto oprošteno? Šta je s mojim sinom? Dajte, ja smirite se, objasnit ću vam sve lepo, po redu. Neću da mi objašnjavate šta je s mojim sinom. Čekajte, ja mi. Bolje prvo da čujete, pa onda da vidite. Uostalom, ja sam ključ. Uzeo, zaključao vrata i stavio ga u džep. Pa pustite me, ko zna šta je s mojim sinom? On više nije živ. Ko nije živ? Lepo sam vam rekao da bi bilo sve bolje po redu. Gospode, moj sin. Ma, jedini sin. On laže, to nije istina. On je pogana životinja. On je najpoganija životinja koju znam od kad živi. Ja sam otac, ja. Idem da vidim. I ako nije istina? A ako je istina? Lupaj, udri nogama u vrata. I on će sići s omče i otvoriti vrata ključem koji je u mom čepu. Branja, zaklinjem te u tatin grob, kaži šta se desilo. Mnogo što, ako sednete i saslušate, možda se još nešto može spasti. Šta se može spasti kada je čovjek mrtav? Mnogo što. Evo, na primer, stil. Naučit ćete kako se iskreno žali za pokojnikom. Šta vi hoćete od nas? Pre svega da budete iskreni. Sedet ćete tu na stolici i gutati svaku moju reč. I žalit ćete za pokojnikom. Ali ne ovako. Zar tako sedi otac koji žali? Pogurite se! Uvucite ramena! I mir dok ne završim scenu. Ti, mama, ovde. A ti, gospođo, pre
prestani da plaćeš bez suza i izigravaš ožalošćenu udovicu. Ja neću da sedim ovde dok moj sin u drugoj sobi. Još kako ćete sedeti? A i vas dve. Sedet ćete vrlo pažljivo i saslušat ćete svaku moju reč. Privedit ćemo Parastos. Jedan beli i pošteni Parastos. Nećete vi meni više sliniti zbog vas nego zbog onog tamo. Gledala sam vas kad je tata umro. I mogu vam reći da je to bila histerična komedija u crnom. Prenemagale ste se i sterivale suzu iz oka da izgledate žalosne pred svetom. Čika Jan, rekao sam da uvučete ramena. Glavu stavite između šaka, tako više prilikuje ucveljenom ocu. Uostalom, ovo nije mesto za vas. Sjedite. Ja se njega bojim. On je nenormalan. Nenormalan? Vidit ćemo mi ko je nenormalan. Nećete mi više naricati u stihovima kao ono za tatom. Još uvek su ti oči suve. Pa lepo, uskoro se nećeš više prenemagati. Dobar vam stojim da će se ova sahrana završiti pošteno i da ćete vas dve i Čikajan postati svesni koga ukopavate. I zašto je taj pokojnik morao da se veša? Poštovane mizerije, potrudit ću se da mi ove uloge odigrate uverljivo i marljivo. Makar vam krv udarila na oči umesto sunca. Kad izbrojim do tri, počet ćete da slinite. Ali kako da slinite? Ubedljivo. A ja ću vraćati scenu ako primetim da ste površni. Pošto ste, vidim, spremni, da počnemo. Gasio svetlo? Da. Delimično zbog štimunga, a delimično zato što su ljudi obasjani jarkom svetlošću vrlo iskreni, a meni je u ovom trenutku vaša iskrenost najvažnija. Eto, sad će mama govoriti veću istinu nego inače. I Čikajan isto tako. U stvari, veoma je važno da vam vidim ruke. Scena je zapravo dirljiva. Eto, tako. Ovo prevazilazi granice normalnog. Posle ovakvih postupaka napuštam kuću. Ali ne bez mene. Prva sam nameravala da pobegnem, moraš mi povesti. Ja sam se već spakovao. Još večeras ću da odem iz ovog. O, gospodo, polako, samo polako. A onaj tamo, dok je bio živ, bilo vam je vrlo zanimljiv. A sad odjedno vama se nešto mnogo žuri da putujete. Drugim rečima, nećete ni previriti onu sobu. Ostavit ćete meni cenjenog pokojnika da ga skidam s omče, kupam, oblačim i sahranjam. A, nisam ja travu pasao celog života. Pošto sam jedini pročitao oprošteno pismo, pa prema tome ja samo znam njegovu tajnu. Ipak ćemo da krenemo iz početka. Poštovane mizerije. Prvo, jedna nepristojna provera. Da li je taj čovek uopšte ustajao i odlazio u močvar? Pazite, ukoliko nije, svi ćete odgovarati za njegovu smrt. Idem ja da vidim šta je. Ja ću otići, lupaću na vrata, lupaću makar ih razbila i vidjet ću da li je istina sve što govori. Pa ako laže, ako onaj tamo nije... Obešen? Da, ako nije, vidim da nije obešen. Da, baš me zanima šta ćeš ti
videti u onoj sobi, mama. Ja? Da, baš ti. Zašto baš ja? Pa zato što si ti, draga mama, slepa. Branja, životinjo jedna. Da sam ja gluva, jel? Da je čikajan... Ti više bolje čuti, znam ja vrlo dobro šta govorim. Pa nije istina da sam slepa. Sad i čuješ i vidiš. Pobledila. Priznaj! Zašto o tome govoriš večeras? Zato što je to vrlo važan detalj u celokupnoj istrazi. Ti se vrlo ubedljivo krila da si slepa. Ali ja sam to znao. Nisi videla ni pre nedelju dana, ni kad si dežurala kraj onog čoveka, ni pre 9 godina kad je počeo da ustaje iz kreveta. Ti si slepa još od tatine smrti. Šta hoćeš time da kažeš? Sve će se čuti. Zato sam vas i sakupio ovde da sve po redu čujete. Ali ajde prvo da završimo sa tobom. Mislila si da to niko ne zna, koračala si po sobi kao da imaš 8 očiju. Na pamet si znala raspored stvari i sve vreme verovala da nas obmanjuješ. Ti uopšte ne znaš kako ti izgleda zet. Kako večeras izgledam ja, ova višnja ili čikajan. Lažeš. Lažeš, to se može dokazati ako mi kupite naočare. Pa šta će ti naočare? Evo sad sam ti mahnuo ispred očiju i nisi reagovala. To je dovoljan dokaz da si potpuno slep. Baš sam videla kad si maknu, evo ovako si maknu. Sad vidite ko laže. Nasela si! Nisi mogla da vidiš da sam mahnuo, pošto uopšte nisam mahnuo. Višnja, dete moje, ako Boga znaš, ti me spasi od ovog đavola. Zašto mi nikada nisi rekla da si slep? Pa nisam slepa, pa nije istina! A zašto si mi govorila da sam lepa? Ko? Ti lep? Ti lepa! Ona ti govori... Jadna... To će pogledaj se. Pogledaj se. Ne, pogledaj se ogledalo. A šta si ti mislila? Da ćemo te ubiti kad shvatimo da si slepa? Da ćemo ti oteti suza za ostavštinu? Sotono! Ovde je jedan čovek mrtav, a vi se pogađate ko je lepa, ko ružan. Tek sad vidim koliko je ova volela mog sina. O, prostite mi, plemenito, gnevni roditelj, ali to je vrlo važan deo ovog belog paraskosa. Ja vidim da vi nešto mutite i prijavit ću vas vlastima. Ko zna šta se zapravo dogodilo mom sinu? Polako, čikajan, samo polako. Ako već dođe do hapšenja, garantujem da ćete uhapšeni biti upravo vi. Ja! I mama! I višnja! Sve troje ćete odgovarati za ubistvo. A, znači to je u stvari. Znači mi smo ubice. A vi ste sudija. Da, vi ste ubice, a ja sam sudija. Eto. Ajmo! Ustanite! Ustanite! Molim, ustanite! Optužujem vas da ste dana. Koji je danas dan? Pa bolje da si završio studije i postao pravi javni tužilac u pravom sudu, nego što ovde prosipaš svoje licemerje i sadizam. Čekajte, pustite ga, nemojte ga prekidati. Ko ću da čujem zašto sam ja ubica? Ma vi ćete, Jan, još noćas otići kod doktora i sve mu ispričati i posle toga ćemo sigurno ovog kretena otpremiti u ludnicu. Ne, nije potrebno da se trudite po kiši, doktor večeras dolazi ovamo. Ali, draga damo, oprostite što vam ovo ranije nisam rekao. A ti si? Molim uvaženu gospođu Bošnjak da ne vređa sud. U protivnom, bit ću prinuđen da joj razbijem velike divne naočare. Pa ćeš ti, mama, zaista do kraja života ostati slepa. Jo, dajte mi moje kapljice. Ja sam bolesna, stara žena. Dajte mi moje kapljice, mene to više ne interesuje. Oho, još kako će te interesovati? Zašto si 9 godina lagala da vidiš tog čoveka kako ustaje u snu? I mučila i njega i ovo dvoje. Višnja je
Prva rekla kako je videla muža da noću ustaje iz kreveta i odlazi krišom nekuda u močvaru. Izvini, mama, ali ja se dobro sećam da si dotrčala jedne noći i počela si ovako da me drmusaš, dovela si me ovde u sobu i tu si mi ispričala kako moj muž krade i nešto sakriva, kako si ti već nekoliko puta primetila da ti nedostaju stvari i kako ti je neko uzeo 2000 iz crne torbe. Kao ona mene 9 godina optužuje da sam i ja ukrao 2000. Pa sad svi na mene saljujete krivicu, ali i vi ste sedeli kraj njegove postelje i toliko puta ste videli da je ustajao. Jan mu je posle brisao cipele od blata. Izvinite, nisam ja brisao cipele, više je brisao. Brisali ste i vi, pa zašto se sad izvlačite? Zato što čika Jan zaista ništa nije video. Video je, razglasio je po celom selu. Vodio je zapisnik, beležio je koliko puta ustaje njegov sin, šta ljudi kažu o njegovom sinu, koliko sati mora da spava njegov sin. Ajde, čika Jan, zašto ćutite? Pa recite im šta ste videli. Pa u tančine ste opisivali kako je ustajao, kako je oblačio odelo, kako je izlazio, kuda je silazio do čamca i u kojem pravcu je veslao. Jeste! Opisivao sam! A mislite li vi da to nije ništa što ste se izdivali na mene? Pa kakve to sad veze ima sa mojim mužem? Pa još kakve! Samo kad sam vam pričao o njemu, puštali ste me da ulazim u ovu sobu, dozvoljavali mi da jedem sa vama. I niste mi prebacivali da zagađujem vaš damas. Pa u stvari, čika, ja nije samo spavao dok je dežurao i ništa ne vidim. Ko kaže da sam spavao? Kao da sam vas jednom uhvatio. Pa i preksinoć sam vas probudio. Šta je bilo? Kad sam ušao, skočio je bunovan, pitao šta se dogodilo? Ja sam rekao da se sveti skitač već vratio, on je legao spokojno, ujutru se probudio i vama nastavio i ispričao bajku. Zar nije tako, čeka Jan? Eto, Jan je kriv. Kakvi su dokazi još potrebni? On je bio taj koji nas je terao da idemo na prstima po kući, on je izmišljao. A ti nisi. Hoćeš da kažeš da je on prvi spomenuo? Davno bih sve zaboravila da nije bilo njega i ove. Mama, znaš, on je tako dobar, tako divan. On nešto traži u močvari jednog dana kad on to nađe. A da nisam tako govorila? Pa i onako si ga mrzela. Stalno si tvrdila da krade, a ja sam to onda prinačila. Rekla sam da traži. A posle je čika Jan sve to naduva. Onda ste sve troje krivi. Podjednako nosite na savesti i podjednako ćete odgovarati. Izvini, nismo podjednako krivi. Ja mislim da onaj koji je prvi nešto izmislio da je... Pa lepo, kćeri moja, baš lepo. Sad mi se svetiš što sam lagala da si lepa. A da nisam, svakog dana si slinila i terala me da ti pričam priču u kojoj više ni mala deca ne veruju. I znala si da izmišljam. Nisam znala da si slepa. Ma nisam slepa! I nisam kriva, kriv je Jan. On je svima razglasio i hvalisao se u selu i po kafanama. Čak je predlagao da se pozovu novinari i da se o tome piše. Ja? Strašno. Ja predlagao? Pa vi ste rekli da imate rođaka novinara, da ćete mu pisati da dođe. A ja sam samo rekao da bi to bilo dobro. Samo toliko sam rekao, ostalo je sve izmislilo. Lepo. Pogledajte se sada. Istina, oči vam se ne vide, ali pogledajte se iz senke. Dakle, neke činjenice smo utvrdili. Pošto je mama slepa, taj čovek nije ustao prvi put. Pošto ste vi dalje lagali, on nije ustao ni drugi, ni pet, ni 70. put. Dakle, on nikada nije ustajao. To vam je u stvari tajna ovog njegovog oproštenog pisma. Utvrdio je da ste lagali, da ste pravili budalu od njega, samo da imate o čemu da govorite u ovoj pustoj kući. Čekajte. A da, evo date. Ne mogu da vas krivim jer bili ste toliko prazni i izgubljeni da vam je sve ovo sa mnom došlo kao neko spasenje, kao nekakav izgubljeni, pa na sreću opet nađeni smisao. I tako dalje, i tako dalje. Kao što vidite, on vas i ne optužuje. Kako onda vi imate pravo da upirete prstom u nama? Ima Branja pravo. Krivi smo. Ja nisam kriv! Ma, milije vam da budete bolesnik i sve ono što ostalo što vam pripisuje vaš sin, nego da pošteno priznate. On se pravda, pere ruke, on nema, mama, tvoj građanski ponos. Višnja,
Ja radije pristajemo da snosimo svu krivicu nego uvrede jednog prostog magacionera. Mi smo poštena i uvažena porodica. Mi smo nepoštena i nakazna porodica, mama. Ovde se ljudi teše lažnim bajkama, sanjaju o nekakvim manastirima koji ne postoje. Ovde majka kćeri laže 40 godina. 40 godina joj govori da je lepa. Uverava je da je rođena u najlepšem kraju na svetu. Pa da, krivi smo. Jesmo krivi, ima branja pravo. Ali ne zato što smo gordi, pa iz kaprica to priznajemo. Krivi smo što smo zaista ubili tog čoveka tamo svojim iščašenim snovima, izmišljenim razgovorima, sitnim željama. E, ja ništa nisam sanjala, meni ništa nije srušeno. A naočare? Da smo ti još pre 9 godina zapušili usta, ne bi ni bilo divne priče za višnje. Šta ti je to, draga mama, tako divno pričala? Od celog života jedno isto. Te, o selu gde sam se rodila, o nekakvom manastiru, o nekakvim šumama. Te, manastir je bio najlepši manastir na svetu. Šume! Šume su bile najlepše šume na svetu. A selo, ljudi! Pa ljudi su bili divan i zdrav narod i šta ti ja znam? Ne ismevaj moje jedine uspomene. Nema šta, naša mama ima fantastičnu maštu. A hoćeš da kažeš da sam lagala? Pa nećeš mi valjda reći da je selo Saka najlepše selo na svetu? Meni jeste. I Grabovac najlepši manastir. Nigde ne postoji takav ikonostas. Zato što si ga ti oslikala. Uvek se petljala u ono što je nedolikuje. Ikonostas je bio najobičnija mazarija. I samo iz uviđajnosti prema pokojnom tati su ga zadržali dok se nismo ocelili iz Dolje Mađarske. Lažeš. Nikad ga nisu premazivali. Pa ko je uopšte pričao o premazivanju? Čula si, sama se izdala. Jo, gospode, plati mu za sve ovo i plati đavolu i grešniku. Dakle, ikonostas je bio najobičnija mazarija, a ljudi u selu su bili stoka. I gori od stoke. Sve mi je tata pokojni ispričao. A ti si verovala u njene laži. Morala sam da verujem u nešto. Kako bih inače živela? Svako ima neku svoju religiju, a šta sam ja imala? Samo tu bajku. A šta sad imaš? Ona je još uvek toliko mlada da može početi iznova. Čovek nikada ne ostari za ženu. Samo ne vidim šta biste vi sada ponovo mogli poželiti. Što se mene tiče, kupit ću naočare. Ha, ako je samo to, eno ti uzmi njegove, onako mu više nisu potrebne. Čekajte, ljudi, ja ne razumem. Vi sve vreme pričate njegove naočare, one njegove naočare, velike naočare. Pa ja koliko znam, moj muž uopšte nije nosio naočare. Koliko ja znam, imao je. Valjda nećeš reći da sam toliko luda da ne znam šta sam svakog dana držala na nosu. Pa, posle ovoga večeras šta sam sve doživjela, počinjem da sumnjam u tvoju zdravu pamet. Pa hajde, evo, tu nas je, troje smo. Nismo valjda svo troje poremećeni. Objasni kako možeš da imaš naočare koje ne postoje. Ne postoje? A sama si mi govorila da je bolovalo od očiju. I da je stavljao kapljice, mama, a ne da je nosio naočare. Branja, kaži im šta sam jutros imala na nosu. Mama je zaista imala divne, velike naočare jutros. Mislim da su to naočare tvojeg supruga. Ako Boga znaš koje su to naočare, pa pokažite, hajde pokaži koje. No, da ih pokažem pa da mi ih uzmeš. Pa molim te, ne budi dete, pa niko ti neće uzeti naočare. Ukoliko ih imaš, pokaži ih, evo. Dobro, Jan i Branja su svedoci. Čuli ste šta mi je obećala, da mi je obećala naočare? Eto, sve vas vidim. Sad niko više neće smeti da mi kaže da sam slepa. Vidim vas, sve vas vidim. Šta je? Ćutite? Krivo vam je što imam naočare. Krivo vam je, jel? Ti si znao za to. Pa rekao sam vam da će doći na red i njen san. Eto, došao je. Ma šta to znači? Objasnim. Ili objasni. Ma šta ima da mi objasni? Rekla sam da ih mogu zadržati. To su naočare protiv sunca. Šta su to? Šta ste rekli, Jan?
Rekao sam da su to naočare protiv sunca. Crne. Kroz ta stakla ni ja ništa ne bih video. Višnja. Višnja, dođi, pridrži me. Ne daj da me ubije sad pred smrt. Višnja, molim te, dete moje, dođi, pridrži mater. Ja mogu, mama, da te pridržim, ali... To zaista jesu crne naočare. Idite. Idite svi iz ove sobe. Marš! Marš napolje! Nosite se iz moje sobe! Ajde, ipak ti majka pridrži. Dobro. Sad smo i to prevalili preko glave. Još jedan san manje. Gotova parada! Da, sad je parada gotova, ali samo za vas. O, 9. A kad sam ulazio, bilo je 8. Za jedan sat, za samo jedan sat, razbilo se sve što ste pažljivo negovali punih 9 godina. Eto, to je život. Iskustvo za dane koji dolaze. Branja, nešto bih te pitala, samo... Samo... Ono pismo. Dok si čitao, učinilo mi se da ima nešto izmišljeno u toj priči. Misliš? Volela bih da je tako. Svima bi nam bilo lakše. A njemu? Šta misliš, kako bi on u tom slučaju prihvatio vaše obrazloženje? Bio bi to veliki udarac za njega. Ja bih mu pomogla. Možda bismo sasvim drugčije podesili život. Gde si primetila? Na kom mestu? Znači, istina je. Oh. Istina je. Mili moj brate, rođeni moj brate, najbolje uči. Tamo gde si govorio ono o smislu, znaš? Odmah sam znala da to nije njegovo. Samo suviše sam se uzrujala. Nisam mogla, nisi mi dozvolio da se priberem. Opraštam ti, sve ti opraštam. Čekaj, pismo je inače sasvim korektno. Svite, vi govorite o mom sinu. O mom mužu. I govorite tako kao da nije... Da, kao da se nije... govorio je kao da je živ. Hoću i ja sa vama tako da govorim. Molim, ako vas interesuje, ali opominjam vas da nećete ništa razumeti. Kako? Šta kažeš, u pismu? Odmah sam posumnjala, on nikada ne bi sastavio tako pismo. Šta sad opet hoćete sa pismom mog sina? Ništa, čika, Jan, ništa. To pismo uopšte nije pisao vaš sin. Tek sad ništa ne razumem. A ko je pisao pismo? Ja, čika, Jan. Da, ja sam pisao, šta zevate tako u mene? Sad se vi sa mnom više nećete šegačiti. Sad ja idem da vas prijavim i da to raspravimo. Znao sam da ste vi sumnjivi. Otkad sam u ovoj kući, ne verujem vam. Sad ćemo videti ko ste vi i šta je bilo s mojim sinom. Ovo je već drugi put da vas opominjem da ne pravite neprilike bez potrebe. Šta me se tiče? U ovoj kući se uvek tako govori da ja ništa ne razumem. E, kada suhapse, nećete više filozofirati. A znači to neka filozofija, evo Višnja je razumela. A čini mi se i mama. Da. Sad i ja razumem. Daj mi ključ od one sobe. Tebi još nije dosta. I suviše, zato i hoću ključ. A imaš slabo srce, ja ne bi zbog tvog zdravlja. Daj mi ključ! Zašto niste uzeli kad sam vam nudio? Ma ključ! Ja idem da prijavim. Čekajte, ako vam ispričam šta se zaista dogodilo. Šta mu se dogodilo? Hajde, sedite pa ću vam objasniti. Sedite. Ja sam... u stvari... On je... Ha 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 ha
njih četvoro će se nastaviti i dalje do kraja drame Dažderu. Jedno će se ipak udaviti u močvari i Antićeva drama će se na taj način završiti. Dugujem vam takođe jedno objašnjenje da je ovom dramom, Parastosom u belom, 15. marta 1959. godine otvorena mala scena Srpskog narodnog pozorišta koja će 1960. godine promeniti svoje ime u Veseli teatar Benakiba i u kojoj se danas nalazi pozorište, Novosadsko pozorište ili ti pozorište Ujvide Kisinkas. Uz naravno zahvalnost domaćinu i umetnicima, šta reći posle svega večeras, jer smo imali priliku da upoznamo jednog novog, pomalo drugačijeg Miroslava Antića, jednog od onih književnih stvaralaca koji su poezijom spasavali svet. Hvala vam.